Nakon što je Vladimir Putin juče priznao otcepljenje ukrajinske oblasti kao samostalne države i u njih poslao rusku vojsku, nafta je, naravno, istog trenutka poskupela. To je sinoć poručio i predsednik Srbije i dodao da se boji toga šta će biti sa cenom gasa kojeg pumpamo u skladištima i koliko god to možemo u ovom trenutku da činimo. Hoće li gas poskupeti i za Srbiju uprkos dogovoru s Putinom o nižoj ceni? Mogu li nam zapadne sankcije Rusiji ili izbijanje totalnog rata u Ukrajini preseći dotok gasa? Da li će nas Zapad naterati da kupujemo energente koji su skuplji, a i ima ih manje nego ruskih? To su samo neka od pitanja za direktora Srbije gasa, gospodina Dušana Bajatovića. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Eto, odmah nam recite na početku šta će biti sa cenom gasa za Srbiju. Dobro jutro. Vi nasmejani. Stari komunisti su govorili, kad su počinjeli ovakvi sastanci, kaže, situacija je složena sa tendencijom daljeg usložnjavanja. Pa daj da se nasmejemo, ako ništa drugo. A nije baš za smejanje, Filipe. Dakle, shodno odluci vlade, gas neće poskupiti za potrošače u Srbiji. Kako za domaćinstva, tako i za industriju. To je jedno pitanje. I odmah da vam kažem, vi znate da je predsednik Putin i Vučić su dogovorili nekdo oko 60% potrebnih količina, to sad izađe, po toj čuvenoj ceni od $270, to tako ide. Razliku kupujemo uglavnom od Rusa, ali nekad i od trgovaca u Mađarskoj. Cena je TTF čuvena berza, ali nekad i preko TTF-a od Rusa kupujemo po toj berzanskoj ceni, a od trgovaca uvek imate neku proviziju. Mi smo i Banatski dvor koji je uglavnom potrošen, vi znate da je bio taj problem sa iskakanjem blokova u EPS-u, ok, to je sad sve stabilizovano, ali je dosta toga potrošeno iz Banatskog dvora da bi se oni prvi krizni dani premostili sa radom. To ćemo posla, ajmo sad ovo oko gasa. Znači, neće biti poskupljenja, to je odluka u dogovoru sa predsednikom i sa vladom. Gospodin Siniša Mali je našao neke pare iz nešto što je ostalo u budžetu. Sva sreća, imali smo pristojne količine novca u rezervi koje nisu bile raspoređene u budžetu ili su barem mogle da budu da prebačene sa jednih stavki na druge. Vidjet ćemo posle da li će biti kasnije u toku godine nekog rebalansa budžeta. Zavisi sigurno od ovih događaja i potreba. Nešto je našao Srbijagas kroz zaduženja koje smo sami napravili. Neke garancije smo dobili i to je prošlo Skupštinu Republike Srbije. To ste svi pratili. Tako da mi, što se novca tiče, ne kuburimo za sada. Ne možemo ni da se razbacujemo. Nisu to sad milijarde na raspolaganju. Koliko smo potrošili para? Koliko sve ovo košta? Ne bih sad ja, baš zato što postoje i ove takozvane organizacije koje vode računa o potrošnji javnih para. To ćemo na kraju da položimo računicu. Pa to je mnogo važno. Oni će mnogo da se igraju sa svim tim ciframa i ja prosto neću sada da ih govorim kad sve to prođe. Zašto smo mi to morali da uradimo? Naravno će se podneti javni račun, ali potrošen javni novac, ali ja neću ni da oni sa kojima mi trgujemo. Ja mislim da je pogrešna izjava koju sam ja sad rekao. Šta to znači? Trgovci čuju, Srbija ima para, super, odmah, šta? Jer ovo nije pitanje samo para, ovo je pitanje i količina koje možete da kupite, jer je gasa sve manje. Što znači da će mu i cena biti sve viša? Tako je, kao što je nafta skočila, tako će sigurno i berza reagovati kad vidimo u stvari kakve su to sankcije. Meni je interesantno, sad je Joe Biden dao izjavu da će to biti sankcije za Lugansku i za Donjecku republiku, ali još nema za Rusiju. Za Rusiju će, kažu, biti sankcija ukoliko Putin napravi neki sledeći korak. Pa ne znam koji bi to sledeći korak bio. Evo ušla vojska u Lugansku i Donjecku republiku. To je očigledno posledica nespremnosti Zapada i posticanja da Ukrajina ne sprovede minske sporazume. Da su bili minski sporazumi, da su Luganski i Donjecki dobili posebne statuse, šta god to značilo, bila bi stvar pregovora. Ovako, znači, u Ukrajini sam siguran da jačaju ti profašistički elementi. Ja sam to i prošli put govorio kod vas. S druge strane, sigurno je i Putin pritisnut kako bezbednostnim, tako i nekim drugim pitanjima. Pa videli ste, evo sad najnovija je, čini mi se, bila reakcija Kine jutro s nekde oko 3 sata, gde je i kineska diplomatija, koja je ranije uglavnom ćutala i nije se mešala, isto rekla što sam ja sada vama u stvari na neki način ponovio. Znate šta, ne... To je posledica toga što niste bili spremni da se dogovorite sa Rusijom. I dobro, situacija je takva kakva je sada. Šta to... Samo Filipe. Turska nije podržala. A kuda idu te cevi od turskog toka? Pa kroz
Crno more. Rusija, dakle, ima potencijal. I sad se vidi značaj tog projekta koji smo mi radili ispod radara, a zove se Balkanski tok, i urađen je i u Srbiji, i u Mađarskoj, i u Bugarskoj. Bugarska se smrzla 2009. godine, a mi smo jedva preživjeli, ako sećate, tad nismo imali ni skladište Banatski dvor. I nismo imali ni jednu rutu koju možemo dobijemo gas. Ako bi sabrali količine, ako je to tih 15 milijardi metara kubnih, Bugarska troši 3,5, Srbija će, Boga mi sad, da troši 3, Mađarska će da troši nekih 11, ali ima 12, ali ima i svoju proizvodnju, Rumunija može da bude dovoljna sama sebi. Ako bi to gledali tako, znači u prostom matematičkom zbiru, izostavit ćemo sada analizu potencijalnu cena, znači Rumunija, Bugarska, Mađarska, Srbija, BH federacija i to što treba Republici Srpskoj i Srbija ne bi trebale da budu ugrožene ako gledamo tako količine i da su ti gasovodi kojima se dostavlja gas do velike te kompresorske stanice na obali Crnog mora, mi ne bi trebali da budemo ugroženi po pitanju količina i nadam se da će to tako ostati. S druge strane, pusti je san, ja sam to i kod vas govorio, nemoguće je rešiti jednačinu snabdevanja Evrope gasom bez Rusije. To je sad 40% svih količina. Pa videli ste da Evropska komisija sad, pre nedelju dana, rekla super, sad će i atomska energija i gas biti prelazne energije ka toj zelenoj agendi do 2050. godine. Bilo je planirano 2035. Znači, neko je gadno promašio. Da li Amerikanci mogu, nema veze čak ni kojom brzinom u ovom momentu, da nadoknade te količine iz Amerike? Ajde, istovremeno ostanu. I po kojoj ceni? Filipe, pusti cenu. To ti je, ideš sada kroz pustinju. Pa zato što se vidi. Vi mnogo para imate. Ja nemam mnogo para, ali znam šta je inflacija. Dobro. Ali znam da su štampali 1300 milijardi samo u posljednje vreme. Amerikanci su u posljednje vreme štampali 3000 milijardi dolara. A šta mi da štampamo? Ništa. Pa mi moramo da imamo realan novac. Zato je bila ekonomska politika ove vlade. Gde mi do korone smo imali u stvari evropsku inflaciju. 1,5, 1,6, 1,7. To je Evropa. Ako su dinar i evro ostali stabilni, jel' tako? Jesu. A rasli su vam devizne rezerve. Znači niste ih platili iz nerealnih sredstava. Platili ste ih iz realnih sredstava i iz realne monetarne politike i fiskalne politike koje možemo da izdržimo i privrede i stanovništvo. Ali nećete da kažete koliko? Pa nemajte mene, nisam ja ministar financija. Dobro, ali vi raspoložite. Znači, pa dobro, ja moram da znam što moram da znam. Šta hoću da kažem? Dobro je što država ima rezerve sada u novcu i što država u realnom novcu. To nisu nikakvi papiri, ne znam nija šta. Dobro je što ima još prostora za dinarizaciju, da objasnim kad već pitate otkud pare, 25% javnog duga je u dinarima i treba da raste. Ali to je pod našom kontrolom. Onda to, ne znam što pričaju Kinezi, ovi oni, mi imamo diversifikaciju javnog duga i kod Amerikanaca, i kod država, i kod Svetske banke, i kod Međunarodnog monetarnog fonda, i kod Kineza. Znači, niko ne može baš da nas uvati tek tako lako za onu stvar, pa da Srbija sad ima, da Srbija sad tu ima neki problem. Ako bi se odvijao scenariju na koji vi sad navodite priču, šta ako bude bomba, pa i to sam prošli put pričao kod vas u studiju, neka budala opali tamo bombu da možemo biti svi u problemu, ali transportne rute koje se nude Evropi, iako uvaže Severni tok 2 i ne prekinu rad Severnog toka 1, a ne vidim da se to spominje, jer je nemoguće da dokloniti. Šta to znači? Mislite, ne bi Evropa dozvolila sebi, pa pola Evropi će da se smrzne. Dakle, ulozi u toj priči uopšte nisu najemni. Sad to SWIFT, Rusija je napravila svoj SWIFT, to je kako će ljubo pare. Ajde, sad to da ne objašnjavamo. Pa ne, ali to je jako važno. Kako ćeš platiš? Sigurno da ljudi razumeju. Pa jeste, to je kako će banka da plati. Evo, mi smo jednom našli banku u Srbiji koja može da radi operacije i sa SWIFT-om i bez SWIFT-a. Ovo i neću da vam kažem koju. Nemojte, jer je to onda marketing, onda bi banka morala da plati. Nije to marketing, to je mogućnost. Znači, nije tako, hoću da kažem da to nije tako jednostavan problem. Jedno je naći količine, druga je stvar da imamo dovoljno novca, treća stvar je da možemo da plaćamo. Da vam govorim, džak para i idemo u Mađarsku ili Rusiju. Ali je dobro i kada imamo dobru cenu. Ali evo, danas čitamo i čuli smo juče predsednika Vučića koji je rekao pritisci na Srbiju zbog odluke Putina bit će sve veći. Ugovor sa Rusijom ističe kada? U junu. Mi smo tražili da ugovor bude na šest meseci. To je predsednik Vučić postigao odličan sporazum. To je bilo u decembru. To je bilo u decembru, tako je. Što znači da važi do 1. juna.
Važi do 1. juna, mi bi negde polovinom marta ili najkasnije tamo početkom aprila već morali da počnemo pregovore sa Gazpromom o novom dugoročnom ugovoru. Na 10 godina? Pa, ja bih ga potpisao na najmanje 10 godina, do sada nikad nisam bio loš prognozer kad je gas u pitanju. Ono što je važno, ako gledamo zalihe u regionu, Mađari imaju velike skladište, ono što možemo da dobijemo putem Balkanskog toka, otud značaj tog velikog gasovoda koji smo uradili. Trenutno u Banatskom dvoru imamo 115 miliona naših gasa, vratili smo se koliko smo mogli. Ima 165 miliona ruskog, ali kod nas. Kod nas je tu u zemlji. Imamo garantovane postavke koje se moraju održati, osim da ne znam, neko minira gasovod. Sve može da se desi, ali u tom slučaju minimum koji bi mi imali za toplane, grejanje, škole, bolnice, stanovništvo i tako dalje, to bi bilo sigurno dovoljno. E sad, ne smemo da izgubimo ni industriju. Zašto? Jer pogledajte koliko ćemo para potrošiti iz uvoza električne energije, iz uvoza gasa. Gas uvozimo 97%. Dobro je dok imate industriju, dobro je dok imate proizvod, neki je nešto manji promet. Ja zato podržavam ove mere koje su bile da se ubaci još novce, jer on neinflatoran. Ako povećavate unutrašnje dugove, tipa, na primjer, obveznice Srbije, gas i tako dalje, ako to radite u dinarima, mi ćemo bez velikog bola, bez obzira na inflatorni pritisak, zadržati najveći deo industrije i najveći deo radnih mesta i moći ćemo ponovo da punimo budžet. Dakle, plus ovo što je sad predsjednik najavio kupovinu, ne znam, pojačanje u robnim rezervama, svega onoga što može trebati, soli, brašna, pšenice koja će brzo da dođe ili ne znam, kukuruza i svega ostalog. Znači, mi ćemo moći da zadržimo dovoljan nivo industrijske proizvodnje, dovoljan nivo usluga uz nastavak kapitalnih radova, a to je ovo što država finansira iz raznih izvora, tipa infrastrukturnih radova. To je uglavnom iz kredita, ali... Ali nema veze, ali ti podiže unutrašnji društveni proizvod. Ti iz toga... Pa to su stvari sad te priče koje se vode u javnosti na nekom dnevno-političkom nivou. Čini mi se da u stvari to je jedno obično političko pripucavanje, jer niko ne priča o pravim brojkama. Dobra izborna kampanja, da sad ne pričamo o to. Ajde kad su brojke u pitanju. Banatski dvor je bio poluprazan kad je u decembru izbila ona kriza sa EPS-om. Prazan. Pa sve smo potrošili prevremeno. E, dobro. Kako, pošto rekao ste da ste odličan prognozer malo pre, kako ste to dozvolili? Što tu nije bilo zalihe, nego smo odmah morali da počnemo radim? Da uvozimo? Budeš da bude restrikcija struje? Ne znam. Što to niste rešili nekako smo, drugačije, pa da imate mi više u rezervu? Pa zato što u Banatski dvor... Mislite meni šta da radite? Samo otkud, da vam kažem nešto. Banatski dvor je umjesto 450 miliona metara kubnih, na početku sezona imao 550 metara kubnih. Pa se onda to isprazilo, a nije se dopunilo. Pa ne može da se dopuni zato što mi maksimalno dnevno možemo da utisnemo 2,5 miliona, a da proizvedemo 5. Znači, nije skladište Slavina, pa ti odvrneš i zavrneš koliko tebi padne na pamet, ljudi. Objasnite to, jer su vas mnogi kritikovali tako. Pa šta sad, jedna, pa to su kritikovali ovi poznavaoci prilika. To je jedna stena unutra gde se pritisci različito ponašaju. I šta mi sad radimo? Jedan dan punimo, pa vam zafali, pa malo praznemo i onda... Nama u jednom, ja ću to javno kažem, da smo popravili. Nama u jednom momentu je skočila sva automatika na Banatskom dvoru. Jer neće da trpi takav režim rada skladišta. Okej. Jedno vreme smo radili ručno, sad smo malo to reprogramirali. Morate vi da popravite taj Banatski dvor, boga mi, gospodine. Pa šta, mi da ga popravimo, on radi odlično, ništa mu ne fali. To je najbolje skladište u sistemu Gazproma na svetu. Pa kako crče prvom prilikom kad nam je trebalo? Nije crklo, neko primetio da nema gasa. Pa dobro, sad ste priznali da jeste. Pa postoji ručni režim na tvom kompjuteru. Jeste. Pa šta hoćeš onda? Pa kad crkne, primeti se da je crklo, može da crkne isto. I ako ga popraviš za 5 minuta, kao da ništa nije bilo. Da ste popravili znači, za 5 minuta, za koliko ste popravili za 3 sata. Pa nije tako lako, mora da se... Jel garantujete da se više to neće dogoditi? Ne. Ali iskreno. Zato što sad mi smo reorganizovali ekipe, postoje povećana dežurstva, malo iscrpljujemo ljude, ali šta da radimo? Znači, u svakom momentu smo spremni da pređemo i na ručni režim upravljanja. Nije to tako problematično. Imamo sposobne i naše ljude i ljude iz Rusije i to nije nikakav problem. Dakle, imali smo i mi situacije koje su problematične. Nisu ti sistemi tek tako, da kažem, jednostavni. Prema tome, u Banatskom dvoru, kad sve saberemo, trenutno ima 270 miliona metara kubnih. Ako bi imali 5, 6, 7 iz ovog pravca i dodali tih 5, mi smo praktično bezbedni do kraja do grejne sezone, ukoliko ne dođe do neke bombe potpunog prekida isporuka. Ali to ne može biti samo za Srbiju. Nego će to biti će da... Ajde da ne pričamo onda o tome. Šta će da radi Mađarska? Pa čekajte. Dobro, naravno. Da se nadam... Pa Evropska komisija sad nije donela sankcije Miloradu Dodiku. Inače, ta pozicija Republike Srpske i Milorad Dodike lično značajno otežava manevarski prostor Srbije.
Ali to je valjda pitanje koje se tiče i Srbije, ali garant Dejtonskog sporazuma. Da tamo živi naš... S jedne strane Dodik, s jedne strane Rusija, koji takođe nismo uveli sankcije. S treće strane Kosovo. Koliko dželata je stiglo u Srbiju? Da, da. Sad će da stigne i Hill. Stigo je ovaj Pablo Escobar. Da. Dobro, za sad nam ništa ne fali u tom smislu. Videćemo do kada ništa ne fali. Za sad država preduzima sve mere da ne dođe do nikakvih problema. I koliko ja vidim, bar u energetskom sektoru, to dobro ide. Ovo za hranu i za robnu rezervu ja zaista ne mogu da tumačim sam po sebi. Izvini, Marijana, samo pre nego što nastavimo dalje. Jedno konkretno pitanje i sad stvarno da se maksimalno uozbiljimo. I prošli put smo mi pričali o tome kako smo bezbedni energetski, a onda nam se desilo u decembru da delovi zemlje ostanu bez struje, da ostanemo bez gasa. Od svega toga imamo svega, odjednom nismo imali ništa. Jel vi sada garantujete da se to neće dogoditi? Ja sam vas pitao za gas. Pa ja ti sad kažem, neće biti problema s gasom. Dobro, garantujete to. A da ne bude opet crklo, pa nešto mora da se pošto... A šta je crklo? Je li neko u Srbiji primetio da nije bilo gasa? Nije, istina nije. Ne, ja vas pa se rezere mazota idu za EPS, održavamo proizvodnju struje. Super. I treba tako. Sve što uvozimo, što možemo da uvezemo mazota... Da vas pitam, kako vi sad sarađujete sa EPS-om? Odlično. Sarađujete sa... Ne, zanima me, iako nije vaš odluka, ali sa Grčićem sarađujete ili sa nekim drugim? Prvo da vam kažem... Pošto nama ministarka Mihajlović reče da Grčić tamo samo potpisuje, ali i ne potpisuje, da je VD, čeka se novi direktor, pa me zanima, je li to utiče na dnevnu komunikaciju? Pa ne pričam, pa pričaju moji saradnici i ljudi koji su u EPS-u zaduženi za sve to, kao što pričam isto sa Telekomom, kad su u pitanju veze snabdevanja, što moram jedno pričam svaki dan sa generalnim direktorom. Dobro, ne znam, pitam vas kako to funkcionuje. Pa zamislite vi da to sve zavisi od jednog čoveka. Zavisi od sistema, kako je postavljen, kako je uređen, koje mere preduženo. A o tom sistemu smo dosta pričali. Pa dobro, ja ne znam, evo ja kažem ono što mene možeš da pitaš i zašto ja odgovoram što se tiče gasa, bit će u redu. Nije lagodno, nije lagodno, bit će problema. To hoću sve vreme da vas pitam. Evo i predsednik Vučić je sinoć rekao da i Srbiju pritiskaju da uvede sankcije Rusiji. Da li će od nas možda tražiti da se odreknemo i uvoza ruskih energenata? Super, a šta ćemo kupiti? Ne znamo, ali to nam zapravo govori u kakvoj smo poziciji. Američkog gasa nema ni za Evropa, kamo li za Srbiju. Aleksandropolis nije ni poče da se radi. Interkonekcija Bugarska-Grčka, izvinjam se, Grčka-Bugarska nije urađena. Protok kroz Bugarski gasovodni prsten koji mu je ograničen. Pa pre neki dan smo počeli da radimo interkonekciju Srbije-Bugarska. Da, to smo. A inače, da bi koristili pun kapacitet, moramo da uradimo i Niš-Beograda. Ovo je bila rupa na mapi, gasnoj mapi Evrope, Balkan ceo. Da, poboljšava se to. Da, kasnimo sa proširenjem Banatskog dvora. Evo, najzad smo to potpisali, to sad treba da krene. Kasnili smo za nekih potpuno glupih događaja. Kao što ste primetili, nismo uskladištili 450, nego 550 miliona. Da, svaki dan punimo i u ovim uslovima Banatski dvor, koliko je gotovo tehnički. Znači, moguće po cenu da to nešto i skuplje platimo, ali najskuplja je energetska bezbednost. Ali nećete kažete koliko skuplje? Koliko? Pa Rusi, ja sam vam i rekao, znači Rusi nam daju čist ETF, čistu berzansku cenu. A kod trgovaca, kako kod trgovaca i kako koji dan kupuje? Ne, to ste rekli, nego niste rekli koliko je to u parama. A ne mogu ja sad, Filipe, da dobro ugovore koji imaju konfidentalnost, sad da li je to 3%, 5%, ko ti je... Dobro, ono što znamo kad su pare u pitanju, dogovor s Rusijom... Jer ja onda saopštavam i nekim drugima, a što on kaže, što bi ti ja prodavao po 3% kad ti ovo izmem 5%? Dobro, to jeste poverljiva stvar, iz budžeta, pa ne može baš da se to toliko prijeli. Pa jeste, a šta ti sad doćeš da ja konkurenciji saopštavam šta radimo? Dobro, šapnite nam posle, pa ajde da znamo bar... Pa ćeš ti posle da kažeš. Ali sad da se ozbiljimo, kako si ti rekao. Znači, mi treba da održimo industrijsku proizvodnju, da budemo snabdeveni energentima kako treba i mislim da je to u momentu izvodljivo. Kolika je opasnost da ova situacija u Ukrajini i politički utiče na sve ono o čemu mi danas pričamo, da postoji takva mogućnost. Da li će biti pritisak na Srbiju? Da, biće i zbog Krima i zbog uvođenja sankcija Rusiji, sad će biti i zbog Donetske i Luganske republike, pa će se naći tamo i Srbe dobrovoljce koji ratuju na strani pravoslavne braće i sve ostale će to biti, da. Ali evo, Mađari sad su sprečili ove ministre da donesu sankcije Dodiku, recimo jedna mađarska. Ajmo samo ovako. Dakle, dogovor s Rusijom po nižoj ceni gasa za Srbiju od 270 evra za 1000 kubika, ali tako? Dolara, pardon. 270 dolara za 1000 kubika, to važi do 1. juna. U martu počinju pregovori. Šta vi očekujete kao, kako ste sebe nazvali, dobrim prognozerom? A evo ja ću dodati dobrim poznavaocem prilika.
imat ćemo barem, a mislim da će biti i bolje, 30% nižu cenu od ove koja se pojavljuje. 30% nižu od 270 dolara za novi... Ne, od onoga što je tržišna cena. A šta je tržišna cena? Pa berza. Koliko je to? Trenutno je 74 dolara za megavat. Izračunajte nam to na 1000 kubika pa da uporedimo sa 270. To znači po 800 i nešto dolara za 1000 kubnih metara. Mi ćemo imati 30% niže od toga. Trebalo bi. Trebalo bi. Minimum. To je znači oko 600 dolara. Nemoj sad opet ne tržiti. Dobro, pričamo o očekivanjima. Minimum. Ništa po... Oko 600 dolara za 1000 kubika. Sada. Kad bi bila ta cena. Tako je. Do juna možda bude niža. Pada cena, pala je cena sa 98, 99, sad je trenutno 72, 73, 74. E sad, ovo će sigurno izazvati određeni poremećaj koji treba da ide gore. Ali ono što je vaše pitanje, u stvari treba da bude. Da li će se uvesti sankcije na isporuku gasa iz Rusije u Evropu? Neće, ne postoje uslovi. To ste rekli. Razumeli smo. To je suština. Jer drugog nema. Samim time i Srbija bi trebalo da bude. Neće ovo tako brzo ići. Da, to smo i jutros negde konstatovali. Niti postoje nekakav američki gas, niti postoje neki američki gas koji oni sad mogu da dovezu brodovima. Čini nam se pregovori u najgore mogućem trenutku, tako se namislio. Pa dobro, ali moramo da razumemo da smo mi 40 godina partneri sa Gazpromom u celoj toj priči, da ovde postoji nafta industrija Srbije, da ćemo možda graditi gasne centrale za koje trebaju specijalne isporuke gasa, da su to razvojni planovi, a nijedna kriza nije trajala da se razumemo. Za kraj, gospodine Bajatoviću, da vas pitamo, Srbijagas se nedavno povukao iz radne grupe Ministarstva energetike, a prethodno su to već učinili EPS, EMS i Agencija za energetiku. Mnogi su to protumačili kao zapravo bojkotovanje Zorane Mihajlović. Ne. Ja to ne bi to... Javna preduzeća drugačije vide zelenu agendu, brzinu njenog razvoja, njenu cenu i obaveze koje država Srbija treba da ima. Ako me baš vučite za jezik, ako bi to bilo ovako kako je Escobar rekao na saslušanju u Kongresu u Americi, on kaže da, ali to je, kaže, prilika za biznis američkih kompanija. Jeste i nemačkih i francuskih. Jel će oni da vam prodaju sisteme koji su manje više pouzdani? Pa to smo pričali prošli put. Ima vetra, ima struje, nema vetra, nema struje, ima sunca, ima struje, nema struje. Znači, gledaju nebo i prekrasti se. Ali onda moraš da imaš sisteme koje se dovoljno brzo mogu uključiti. Ukoliko svega toga nema, da. Znači, ti u stvari moraš da vodiš dve energetske politike. I ponovit ću vam, da, treba nam atomska centrala. Barem jedna velika. Zašto? Jer kvalitet uglja je takav i porast potrošnje zbog industrijskog razvoja Srbije će biti veliki. Nama treba barem 2000 megavata novih na srednjoročnom nivou. Delom to treba pokriti iz nekih gasnih izvora. Treba uraditi Bistricu, sigurno je bolje. Ne znam, mislim, treba raditi Đerdap 3, ako je moguće, ali Bistrica, je li ona reverzibilna i u stvari u njoj dobijate to prepakivanje? A je li Bistrica političko pitanje? Pa ja mislim da ona više nije političko pitanje, zato što se to može lako dogovoriti. Koliko može da se iskoristi sliv Drine, to je to. Male elektrane, ne verujem da mogu da je neki bitan doprinos. Više je to bio biznis lobija koji su izborili za takva zakonska rešenja. To se u svetu sada izbacilo, to sad više niko ne radi. Uostalom, te tehnologije baš i nisu toliko ekološke. Koliko je ekološki proizvoditi ove gasne panele, koliko je ekološki proizvoditi ove vetrenjače sa 70 metara krakom, pa i zato treba ugalj, i zato treba čelik. Uostalom, i neke zemlje poput Engleske, odnosno Velike Britanije, sad pale nekakve konzervirane termoelektrane na ugalj i sad se na neki način svi snalazimo. Uostalom, vama je ovde i gledalcima koji ne sada gledaju i slušaju jasno da u stvari pričamo o jednoj potpuno novoj i političkoj, a bojim se i vojnoj, ali i u energetskom smislu potpuno novoj arhitekturi. Jedna stvar je lepo da, taman smo izašli, ja ću to da kažem otvoreno, taman smo, zahvaljujući politici ove vlade, prethodnih 10 godina izašli iz tek neke vrste dužničkog ropstva, dobro punimo budžet, dogod su strana ulaganja veća od onoga što nam jede inflacija, a i jesu bila i prošle godine, mi smo u strani u dobroj zoni ekonomskoj. I još nešto da vam kažem. Oko 3,5 milijarde su bila strane investicije. Ali šta je suština? To je nas dovelo, to je kod Fitcha, na rating BB+. Sad su nam svi gledalci promenili kanal. Odmah da vam kažem. Zašto? Pa zašto im to ništa ne razumeju. Evo sad ću da vam kažem. Sljedeći rating koji možemo stignemo za 2 meseca normalnosti je BBB-. Znate koji je to rating? Investicioni. Manje kamatne stope, lakše zaduživanje, sa manjim garancijama. Šta to znači? Sve to dok je svet na ivici trećeg svetskog rata, ali to realno? Pričam
da smo stigli da dovedemo stvari zbog korone. I onda vi sad kaže, pa to je to, Filipe, problem što mi svi hoćemo da pričamo nekakve samo dnevnu političku stvar. Daj da napadnem Vučića, daj da... Pa mi to treba da gledamo. Znači, na tom investicionom rejtingu, to je drugi svet finansijski. Još dostupnije pare, još dostupnije investicije, još dostupniji... Najzad bi mogli na pravi način da podržimo naša mala i srednja preduzeća i ove ljude koje hoće. Pa to onda treba razmisliti o razvojnom fondu, ali ne političkom. Moramo da završamo, pa ćemo hoću da kažem. Ja znam da me možda nisu, razumeli, ali za sada dobro stojimo i država zaista vuče proučene sa dobrom namerom poteze i u energetskom sektoru, a koliko vidim i u drugim oblastima, i za sada to možemo i finansijski da podržimo. Mislim da su to dobre vesti za sve nas. Neće biti poskupljenja gasa za industriju i neće biti poskupljenja gasa za građane do kraja grejne sezone, sigurno. Vidimo se u martu kad počnu ti pregovori s Rusijom. Ili ako počne rat u Ukrajini. Ili ako počne rat u Ukrajini, valjda neće. Nadamo se da neće. Hvala gospodine Bajatović. Hvala vam što ste došli.